Selam alek i veliki pozdrav za moje fenove. Da li vam je životna želja da imate puno keša i da vozite skupocijeni sportski automobil? Onda imam još jedno iznenađenje za vas. Hajmo pogledat. Reši. Reši, reši. Samo malo. Ne moraš ni otvarati gepek. Samo mu kažeš. Otvori se. Šta vidi baba ovdje? Šta vidi baba ovdje? Oh. A nemoj me zajebavat. A nemoj me zajebavat. Novi monitor. Ovo je što želimo. 280 Hz, Fast FPS, ANMS, Gaming, HD, this. Vidimo se večeras na streamu, koliko želite da vidite gameplay na 280 Hz, reši.